odnosu na sve moje dosadašnje dolaske u Fiat, u bivšu Zastavu u Kragujevcu, mislim da imamo izuzetan napredak. Ja sam stvarno impresioniran na onim što sam video. I to je u stvari u skladu sa onim zamislima koje smo kreirali još pre mnogo godina, kada je u pitanju povratak automobilske industrije u Kragujevac, u Srbiju, povratak na visokom tehnološkom nivou. To je, ja sam danas potpuno uveren, sad sigurno uveren da ćemo imati veliki doprinos modernizaciji srpske industrije, novu tehnologiju, najviši tehnološki standard koji Fiat uopšte primenjuje drugde u svetu. I ovo će biti jedna od najboljih fabrika u Evropi, po mom uverenju, kada je o pitanju tehnologije i način proizvodnje. Takođe, veoma je važno da će u skladu sa tim tehnološkim zahtevima i radnici ovladati značajnim veštinama, da će to biti nivo radne snage na najvišem kvalitativnom nivou koji imamo danas možda u Srbiji, i to je važno za Kragujevac, važno je za Šumadiju, i stvarno sam veoma zadovoljan onim što sam video u Fiatu. Razgovarao sam o Fiatu mnogo puta sa predsednikom Markioneom i ranijim predsednikom upravnog odbora Lukom Montezemolom. Godinama smo radili na dovođenju Fiata u Srbiju. Na tom poslu nisam radio sam, nego zajedno sa predstavnicima vlade, Ministarstva za ekonomiju i sa gospodinom Ćirićem, sada i ranije sa gospodinom Dinkićem, sa Mirkom Cvetkovićem, i mislim da je jedna velika stvar učinjena za Srbiju. Novi model sam video još pre više meseci u Torinu, kada sam razgovarao posljednji put sa gospodinom Markioneom. Taj model je, po mom mišljenju, jako dobar. To su dva modela automobila, dve varijante automobila, ali će model biti prikazan na ženevskom salonu i ne bi trebalo više ništa od toga da kažem da bi čuvao efekat iznenađenja koji će Fiat svojim konkurentima plasirati, a to je i naš interes, jer sad je Fiat srpska kompanija. Da li ste ga danas videli u Fiatu? Ne, danas nije izašao model. Danas se priprema taj model koji će za nekoliko dana izaći. Danas sam video način proizvodnje, video sam tehnologiju koja je primenjena, robotizaciju koja je zbilja na najviše mogućem nivou, video sam modernizaciju fabričkih postrojenja u odnosu na maj mesec kad sam bio poslednji put. To je izuzetan napredak. Infrastrukturu, čitavu logistiku, sisteme grejanja, sve je sasvim drugačije. Pa ja sam i o tome razgovarao sa menadžmentom Fiata danas i otvorit ću tu diskusiju i u vladi na nivou lokalne samouprave. Tačno ćemo vidjeti ko je uradio, ko nije uradio svoj deo posla i koje ministarstvo jeste, koje nije. U svakom slučaju, još smo u rokovima koji su zadati i još je moguće postići sve na vreme. Bitno je da do aprila meseca sve bude gotovo. To je najvažnije. Tu mislim i na gasnu infrastrukturu, tu mislim i na saobraćajnice, ne samo na konekciju sa koridorom 10, posebno onom deonicom od Batočine pa nadalje, već tu mislim i na lokalne ulice, ulice u Kragujevcu, koje su takođe veoma važne kako bi se obezbedio transport kamionima, da ne bi došlo do zagušenja saobraćaja, jer odavde će iz fabrike Fiat Kragujevac, Fiat Srbija, ići desetine kamiona, šlepera dnevno, i o tome moramo da vodimo računa. I o Kragujevčanima moramo da vodimo računa. Ne, nije postavljen nijedan novi uslov Srbiji od jučerašnjeg razgovora u Briselu. Ono što je nedvosmisleno, to je da Srbija još nije dobila status kandidata. Tako da, jedan optimizam koji se raširio zemljom preko noći treba za trenutak zaustaviti i prevesti ga u racionalnu formu i ništa ne slaviti, nego raditi da dobijemo status kandidata. Imamo do 9. još izvesnih šansi da u direktnim pregovorima sa Prištinom rešimo još neka rešenja, kao što je, na primjer, i pitanje regionalnog učešća. Nama je interes da predstavnici Prištine učestvuju na regionalnim forumima, jer nijedan deo našeg prostora na koji delimo zajedno sa drugim narodima ne sme da ostane izolovan. S druge strane, nama je interes da obezbedimo regionalno učešće na taj način da ne priznamo nezavisnost Kosova. I mi ćemo se vladati tim principima i tim zakonskim okvirom koji postoji
i koji je nedvosmislen. U tom smislu, sve što je u skladu sa rezolucijom 1244 i Ustavom Republike Srbije, a što obezbeđuje učešće Prištine na regionalnim forumima, prihvatljivo je za Srbiju. Danas počinje, čini mi se, u 4 sata ili u pola 4 videokonferencija sa gospodinom Kuperom na tu temu i sa predstavnicima Prištine i ja se nadam da je moguće postići to rešenje. Status kandidata je važan, od izuzetnog je značaja iz više razloga. Prvo, zbog toga što je to korak pred početak pregovora. Drugo, što je to jedna nova kvalifikacija za Srbiju, koja je važna u ekonomskom smislu. Svaki potencijalni investitor, kada dobije informaciju da Srbija ima status kandidata, lakše će donositi svoju odluku o plasmanu kapitala i otvaranju novih radnih mesta u Srbiji. Na kraju, to je važno pitanje i zbog toga što postoji mogućnost pregrupisavanja sredstava iz takozvanih IPA fondova, a za Srbiju od izuzetne važnosti da što više sredstava uloži infrastrukturu. Vi ste me pitali šta je sa infrastrukturom ovde. Kad imamo veći iznos sredstava koje možemo opredeliti za infrastrukturu, možemo brže ulagati u budućnost ove zemlje, u budućnost ove dece. Sve što uložimo u nove puteve, u nove železnice, u nove telekomunikacije i takozvanu državnu infrastrukturu, obuku onih ljudi koji će raditi za građane u administraciji, to je korisno i to su investicije koje otvaraju nove mogućnosti, otvaraju nova radna mesta u skorijoj budućnosti. Ja sam tokom noći razgovarao sa nekolikim evropskim državnicima, izmenio sam svoje stavove i sa Cathy Ashton, možda ću se tokom dana čuti takođe sa njom, razgovaram sve vreme sa našim nemačkim kolegama, jer je Nemačka postavila ozbiljne primedbe za dobijanje statusa kandidata, ali nemojte izgubiti iz vida da je praktično 26 država reklo da Srbija zaslužuje apsolutno bezuslovan status kandidata, imajući u vidu učinjeno. I to je jedna velika stvar za napore koji su građani iskazali ovim godinama, jer građani zaslužuju najveću pohvalu vezano za dubinu reformi, za suštinske promene, za sve ono što je učinjeno, što se možda i ne vidi ovako na prvi pogled, ali to je jedan teški i kompleksni rad koji će sasvim sigurno dati rezultate u vremenu koji je ispred nas. Očekujem da hoće i mislim da su prvi koraci učinjeni tokom proteklog dana jako pozitivni, oni su i u Briselu sagledani i vrednovani. I s druge strane, ponovit ću i molio bih vas za razumevanje. Moj apel Srbima, još jednom kažem, ne tiče se dobijanja statusa kandidata, tiče se zaštite njihovih života. To je jako važno. Nema te politike koja možda bude oslonjena na rizikovanje ljudskih života. Politika koja ima svoju budućnost mora biti oslonjena na poštovanje i čuvanje ljudskih života. I taj začarani krug nasilja u koji smo ušli pre nekoliko dana morao je biti prekinut i zbog toga je usledio moj apel. Svaka druga politika koja uvažava iznad svega državni, a ne ljudski razlog, razlog očuvanja života, po mom mišljenju, je više nego sumnjiva nakon svih iskustava, tragičnih iskustava, ne samo u poslednjoj deceniji 20. veka, nego u čitavom 20. veku. U ostalom, u Kragujevcu vi to najbolje znate, koliko je važno sačuvati ljudski život i koliko je važno voditi računa o tome da nove generacije ne uvodimo u rizike, već da im otvaramo fabrike. To je, dakle, osnovna deviza politike koju i sam vodim i za koju građani, verujem, će davati i u buduće podršku. Barikade treba ukloniti, jer barikadama se ne sprečava ni dovođenje takozvanih carinskih službenika Kosova na administrativne prelaze, jer se to obavlja helikopterima. Dakle, još jednom, ajde se ponašamo racionalno, na nebu ne možemo postavljati barikade, ajde da pokušamo da nađemo rešenja za situaciju. To možemo učiniti isključivo pregovorima, ukoliko uzmemo u obzir sve što danas imamo na terenu kao postojeće činjenice. OLS ima izvršnu ulogu, nema nikakve dileme i to u dokumentima jasno piše. Pogotovo u carinskoj službi. OLS ima izvršnu ulogu, kao što je imao i u prošlosti. Što se tiče administrativnih prelaza, pa ne možete očekivati ništa drugo da će Priština i Beograd na različiti način tumačiti postojeće, odnosno postignuto. Ali pročitajte dokumenta i ona su ostalom objavljena na sajtu i javna su, bit će i u parlamentu prilike da se o tome diskutuje na različitim forumima.
u čitavoj našoj javnosti, ne postoji ništa što je od naše javnosti sakriveno. I još jednom ću reći, to nisu idealna rješenja, ali ajde, budemo realistični, kao u Srbiji misli da imamo idealnu situaciju za postizanje rješenja na Kosovu i Metohiji, kada nemamo niti vojsku, niti policiju, niti administraciju u punom kapacitetu na Kosovu i kada smo objektivno izgubili rat protiv najveće oružane sile sveta 99. godine, ali u datim okolnostima borimo se za naše legitimne interese i borimo se za legitimizaciju naših interesa. Koji god model budemo primenili i koje god budemo rešenje primenili za rešavanje ovog konflikta, to ne znači će Srbija priznati nezavisnost Kosova, ja hoću da potvrdim još jednom, neće. Neće bez obzira na bilo kakav uslov koji će Srbiji biti postavljen. Ali mi želimo da rešimo konflikt. A pošto želimo da rešimo konflikt, imamo, uveren sam, i model za rešavanje konflikta. I onda se postavlja pitanje da li u međunarodnoj zajednici postoji želja da se reši konflikt, da se nađe rešenje za postojeći problem, da sistem funkcioniše, da niko ne bude ugrožen, da svi budu bezbedni, da svi mogu da se kreću prema članstvu EU, prema boljem životu, ili postoji želja da se Srbija prisili da prizna nezavisnost Kosova, što Srbija svakako neće učiniti. Ako postoji želja da se reši konflikt, da se pronađe rešenje, Srbija je tu, ja sam tu kao predsednik Srbije, uložit ću svaki napor da okončamo i taj konflikt koji tišti i Srbe i Albance i koji suspenduje sam život. Mi na taj način doprinosimo ne samo našim narodima, nego doprinosimo i Evropi, obezbeđujući bezbednost na ovoj neuralgičnoj tački evropskog kontinenta. Ja Demokratsku stranku vidim kao instrument da Srbija dovrši započete reforme i ostvari bolje mogućnosti za građane Srbije. Demokratska stranka je formirana u svrhu razvoja ove zemlje, obezbeđivanja mira. Ona je prosto tu kao neka vrsta mosta. Znate, kad vidite most u Beškoj ili na Adi Ciganli ili ovaj u Obrenovcu koji se sad završava ili onaj na Sremskoj Rači ili onaj na Tisi kod Sente, koje smo sve uradili u poslednjih nekoliko godina, tako doživite i Demokratsku stranku. Voleo bih kad bi sve stranke tako sebe na neki način sagledavale. To je jedna politička konstrukcija preko koje treba da pređe Srbija iz prošlosti u budućnost. Tako ja vidim ulogu Demokratske stranke. Iz rata u mir. Iz necivilnog u civilno društvo. Iz društva koje nije vodilo računa o interesima građana u društvo koje vodi računa o interesima građana. A i taj most koji se zove Demokratska stranka ima svoje slabosti kao i sve stranke u Srbiji. Mi to makar javno kažemo i priznajemo. Ja sam to više puta rekao, ali popravljaćemo se, menjaćemo se, poboljšavaćemo se, uvodit ćemo i nove ljude, evo vidite u Kragujevcu nove mlade ljude, uvodit ćemo i drugde nove mlade ljude i bit će prilike da uvek osvežavamo svoje redove.